Kada smo se poslednji put videli sa doktorom Rodoljubom Živadinovićem, predsednikom Saveza pčelarskih organizacija Srbije na Državnom pčelarskom sajmu u Beogradu, bilo je mnogo razloga za optimizam. Naime, naš savez je postigao neverovatne rezultate na međunarodnom tržištu, te bagremo med iz Srbije preko pogona Naš med u vlasništvu samih pčelara postizao najveću cenu na svetu od preko 7 evra za kilogram, i to u buradi, a ne u malim pakovanjima. Međutim, već prvi dani proleća najavili su nevolje u toj do tada idiličnoj situaciji, pa je čak i dugogodišnji predsjednik SPOS-a u pokušaju da trgne iz letargije domaće pčelare ponudio i svoju ostavku. Mi smo pokazali svim poljoprivrednicima da je moguće. Znači, uz jedan rad, kako rade i druge države, to je moguće. Imali smo najveću cenu, 7,1 euro je dostigla u Srbiji, dok je druga zemlja koja nas je pratila sa cenom bila Mađarska, naravno, koja je uvek bila prva sa cenom, oni su imali svega 6,3. Prema tome, jasna je ta razlika od nekih 80 centi, šta je sve moguće uraditi kada ljudi nastupaju na tržištu organizovano. Međutim, došlo je tu i do nekih problema, jer pčelari su od nas dobijali najveće cene, ali su ipak se mnogi odlučivali da odu kod privatnih pakera i da tamo dobiju nešto malo nižu cenu. A zapravo su dobijali pre našeg početka rada 2 evra nižu cenu i to su zaboravili vrlo brzo. I zato je došlo do toga do čega je došlo. Mi smo to objašnjavali, neki nisu razumeli i rekli smo onda tako će biti kako će biti. Ja sam podneo ostavku i objasnio zašto sam je podneo. Nakon toga su naravno usledili pritisci, oni su svi oni podržavaju ovu priču, ali ne razumeju da ove priče nema bez njih. Ne mogu oni da očekuju da će da dobiju najveću cenu na svetu, kakva god bila u tom trenutku, ove godine ima više meda pa će sigurno nešto cena i da padne, ali u svakom slučaju kakva god bila, bit će najveća ona koja se može postići na tržištu kod nas i nigde više. A drugi pakeri naravno da moraju da nas prate. Podsjetit ću ih ponovo na prvu godinu početka našeg rada, kad su drugi davali 4 evra, onda smo mi otišli na mnogo veću cenu, otprilike 2 evra veću, i svi su počeli da nas prate za 24 časa. I ja pitam, a što nisu podigli cenu 24 časa pre nas, nego posle nas? To je bilo prve godine, to je bilo druge godine. Znači, istorija se ponavljala već 2 godine, nekome to nije bilo dovoljno jasno i ja sam zato i morao da podnesem ostavku. Na kraju sam je povukao na osnovu svih tih pritisaka, a pre svega me je ganao jedan akt jednog našeg pčelara koji je napisao nešto vrlo emotivno i optimistički. Tokom kasnog proleća duhovi su se malo primirili. Pronađeno je rešenje koje otklanja jedan od glavnih razloga zbog koga su pčelari predavali med privatnim pakerima umesto sobstvenom pogonu, te sada prikupljanje plodova bagremove paše dobro ide i već je za kupce u inostranstvu spremno 10 šlepera. Pčelari dobro reaguju na sve ovo. Objasnili smo da smo uveli novi sistem rada, znači mi više nećemo davati cenu, idemo sa akontacijom. Znači, ja razumem koji je bio problem zašto se pčelari nisu odlučivali da daju svom pogonu, jer to je njihov pogon, pogon koji radi bez profita, zato i može da im obezbedi najveću cenu, a to je bio razlog što su pčelari obespareni. Već par godina unazad mi nemamo dobre prinose meda, ljudi nemaju novca i oni moraju što pre da dođu do novca čim neki med dobiju iz prirode. Prema tome, sada smo obezbedili akontaciju. Čim pčelar prijavi med za prodaju pogonu Naš med, onda će praktično momentalno uzorkivači otići da ga uzorkuju, uradit će se sve analize. Kada analize budu adekvatne, med će se preuzeti, homogenizovati i konačno analizirati, ponuditi kupcu, i kada kupac se nađe, pčelarima će biti predočena cena koja je u tom trenutku aktuelna na tržištu, sa već znači, tim medom koji je pripremljen. Ako oni kažu da im odgovara, odgovara, ako kažu da im ne odgovara, čekamo narednu cenu, s tim što naravno pčelar je taj koji mora da snosi sav rizik, da cena u budućnosti može biti i veća, može biti i manja. Ali u svakom slučaju u startu dobije 3 evra i to je apsolutno dovoljno da može da ima za obrtna sredstva, da koristi, da kupuje sve što mu je potrebno, da održi svoje pčelinje zajednice, da ih pripremi za narednu godinu i tako dalje, naravno da ima i da može da živi. Tu smo cenu stavili u dogovoru sa bankom i moram ovom prilikom da pohvalim Banku Poštansku štedionicu, koja je naša banka i koja je prihvatila da nas podrži na ovaj način. To su velike sume novca, naravno mi nemamo obrtna sredstva, već možemo da imamo novaca i da isplatimo pčelare onda kada med prodamo. Ovako deo novca isplaćujemo unapred i već prilikom preuzimanja meda pčelar će dobiti svoju akontaciju i nakon toga se zajedno
dogovaramo šta ćemo dalje, čekamo cenu i u svakom slučaju pčelari su ti koji će odlučivati kada će se taj njihov med prodati. Obzirom da je ova pčelarska sezona daleko bolje počela od pređašnjih, imamo šta i da ponudimo domaćim i stranim kupcima. Što se tiče prinosa, bagrem jeste medio i oni koji su selili na dva ili tri bagrema, to je dve ili tri bagremove paše na različitim nadmorskim visinama, zaista imaju lepe prinose. Ti lepi prinosi se kreću od 20 do 30 kg po košnici, ali ponavljam, još uvek mali broj pčelara seli svoje pčele, tako da po nekim našim podacima to je oko 40%, 43% pčelara Saveza, poslednji podaci. Tako da oni ostali koji su imali samo jednu bagremovu pašu ili uopšte nisu imali, ima pčelara koji ne gaje pčele na terenu gde ima bagrema, oni su naravno i dalje u problemu, jer na jednom mestu pčelinja paša nije dala više od 10 kg. Prema tome moralo se seliti i to u pravom trenutku, birati trenutak pomoću takozvanih SMS vaga, gde bolje medi, tu seliti, bukvalno jedan dan može da vam smanji prinos za nekoliko kilograma. Prema tome, oni koji to uspešno rade, došli su i do dobrih prinosa i u svakom slučaju Srbija ovog trenutka ima puno bagremovog meda. S obzirom na činjenicu da bagremovog meda ove godine ima daleko više nego prethodnih, a on je naša najtraženija roba u inostranstvu, trenutno privatni pakeri pokušavaju da mešetarenjem postignu što bolju cenu za sebe, na uštrb samih pčelara. Zbog toga je Savez pčelarskih organizacija Srbije najavio i novu cenovnu politiku. Što se tiče cene na tržištu, upravo zbog ovoga što smo mi objavili tu akontaciju, to je takozvanu akontnu cenu, vidimo da svi ostali privatni pakeri ćute i niko ne objavljuje cenu. Čak smo pre neki dan čuli da će jedna firma da sačeka da SPOS objavi cenu, pa će onda oni dodaju cenu. Taj film gledati neće, odmah da im poručim. Jednostavno, to važi i za pčelare. Mnogi pčelari zovu i pitaju koja je cena. Nema, gospodo, cene. Vi ćete odlučiti o ceni onog trenutka kada se nađe kupac koji hoće da plati med po tada važećim tržišnim cenama. Prema tome, pčelar će odlučivati o ceni, ne pogon, ne bilo koji privatni paker, nego isključivo pčelar na osnovu tržišnih uslova i snositi svu odgovornost za tu cenu, bilo to dobra odgovornost ili na kraju, na kažem, i loša. Jer cena meda u godinama kada ga ima mnogo, jako ume da varira. Pakeri koji kupuju med u velikim zemljama u svetu, veliki potrošači, oni uzimaju, jel tako, velike količine meda odmah čim ga ima, prikupe te količine i posle toga ga ne žele. Tek tamo negde u februaru, martu, ponovo raste potražnja i naravno poraste nešto i cena. Međutim, evo prošle godine, to je ove, izvinjavam se, 2022. to se recimo nije dogodilo. Tako da mnogo je nezgodnih stvari na tržištu u ovom trenutku. Vi imate rat u Ukrajini koji je doprineo, da kažem, velikom ekonomskom problemu čitave Evrope, koja je najveći kupac, to je potrošač meda. Samim tim je pala kupovna moć stanovništva i sigurno da med nije među prvim proizvodima koje će neko kupiti kad uđe u trgovinu. Ali u svakom slučaju, med ima verne potrošače koji znaju koja je njegova biološka vrednost i kupuju ga, tako da mi tu ne očekujemo neke drastične probleme. Borba za tržište traje i mimo bagremovog meda, koji je naša najskuplja roba što se tiče pčelinih proizvoda. Tako, na primjer, SPOS pokušava da na neka dalja platežna tržišta plasira i takozvane tamne medove, koji kod naših pčelara ima daleko manje. Tražimo i nova tržišta, jer jako je važno da shvatimo da je najbolje tržište, naravno, arapsko tržište. To je tržište koje ne traži toliko bagremo med kao što ga traži Evropa, jer zapadna kultura uglavnom traži svetle medove, već traži tamnije medove. Ova godina za sada nalikuje da će dati i neke količine šumskog meda. Mi se tome iskreno nadamo, ako do toga dođe, da probamo sa tim medom da nastupimo prema arapskim zemljama i da im prodamo. Podsjetit ću vas, već u prvoj godini rada mi smo uspjeli da izvezemo jedan šleper preko posrednika za Saudijsku Arabiju. Nadamo se da će to biti moguće i ove godine ako tog meda bude bilo, a ako zamedi, molim pčelare da obavezno presele pčele na tu pašu da bismo došli i do tog meda koji je jako vredan na tržištu. Za neke druge vrste meda, poput lipovog ili suncokretovog, ne postoji veliko interesovanje u inostranstvu zato što nismo cenovno konkurentni. Tih pčelari plasiraju u našoj zemlji po daleko povoljnoj ceni, ali bez podrške trgovinskih lanaca do kupaca ne stižu velike količine. I to je segment prodaje na kome SPOS uveliko radi, ali za sada stvari ne idu u dobrom pravcu. Moramo da se borimo kada bi imali malo prodaju, kada bi nas trgovine htjele, za sad nas ne žele, odmah to da kažem.
Samo nas je Market Aroma primio u svoje markete i niko više, iako je bilo pregovora, svim trgovinama smo poslali obaveštenje da konačno imaju da kupe pravi med, ali oni nešto za to nisu zainteresovani. A zašto nisu, ja mogu i da pretpostavim, naravno zato što kad otvorite njihove flajere o akcijama, svuda ćete naći neki med po cenama koje su najčešće ispod otkupnih cena meda. Prema tome, šta je u tim teglama, ja ne znam, to neka se oni zamisle. Ako žele pravi med, imaju gde da ga nađu. E, onog trenutka kada mi budemo imali maloprodaju, tada će biti moguće plasirati i druge vrste meda u ozbiljnim količinama. Mi sad plaćamo te druge vrste meda najviše na tržištu. Ali to su male količine koje može to naše tržište da kažem, uzme. I meni je žao što mnogi građani danas, pre svega u velikim gradovima, i ne znaju šta je pravi med, nemaju gde da ga kupe. Znači, to su tragične stvari i mi pozivamo i ovim putem trgovine da stave prst na čelo i da ponude potrošačima i ovakav vrhunski med. Znači, svaki med koji plasiramo i na tržište Srbije je analiziran i u inostranstvu, znači u najboljim laboratorijama, jer mi prvi nećemo da kupimo med koji nije ispravan. Znači, to nam ne pada na pamet da rizikujemo bilo šta, apsolutno sve ide u inostranstvo na analizu, naravno te su analize jako skupe, ali kad stavite med u trgovinu, znate šta ste ponudili potrošačima i niko nema glavobolju, ni potrošači, ni mi. Dok se radi na otvaranju novih prodajnih kanala, udruženi pčeleri Srbije pokušavaju da povećaju proizvodnju meda i ostalih pčelinjih proizvoda. U tome bi im uveliko pomogla država, i to ne novcem, već samo promenom nekih od postojećih propisa. To je ono što mi još uvek insistiramo kod države da nam omogući lakšu registraciju pčelarskih vozila. To je problem koji još nije rešen, ali je jako bitan, jer na taj način stimulisat ćemo pčelare da sele, oni će nabavljati vozila, registrovati ih za pčelarstvo pod povoljnijim uslovima i samim tim Srbija će, verujte, bez nekih posebnih ulaganja, država nema ovde da uloži ništa, samo da promeni propis, imati 2 do 3 puta više meda za izvoz već za 2-3 godine. Kada sve veliki broj pčelara, a mi to, kad kažemo veliki, smatramo sa 40, da odemo na 75%. Znači da povećamo jedan profesionalniji rad u pčelarstvu. Kako smo saznali, reč je o propisima čiju izmenu mora da dogovori nekoliko ministarstava, a taj posao neće moći da se obavi dok se ne formira nova vlada Srbije, budući da ova aktuelna radi samo u tehničkom mandatu, te ne može aktivno da se angažuje na izmeni zakona. Nadamo se da će nova državna uprava brzo reagovati na molbe pčelara koji ovo zahtevaju već nekoliko godina.